Sone! Impivolan, e, halu. Šta je bilo, aj, šta joj, brate moj, vidi ovo. Vidi ovo, majke ti. Aj, šta je ovo? Aj, joj, pa znaš šta je, majmune, jedan vidiš spawner dole, vidi. A spawner? Pa jabolan, ja sam aj, bio ovo... Čekaj. Joj, šuti. Ubijaj, bravo majmune. Bravo majmune. Uglavnom, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli. Dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje epizoda broj 32. Tako da, obavezno sad, lajkujte prvo ovaj video i ako niste već pogledali Impe, to obavezno pogledajte Impe. Impe, brate moj. Šta je bilo? Maj, pa jesi vidio šta smo pronašli? Jel tebi ovaj šta sam ja pronašao? Nije. Ajoj. Nije meni otvore. Dijamant, ja dobro. Tri dijamanta. Imamo, ovo će biti ludlo, a? Ovo sam samo ovako, vidiš, ovaj nam može značiti ovaj ovdje spawner, tako da njega ćemo pa, da ostavimo, znaš nećemo da diramo. Znaš da mogu napraviti onu, a da duže mi već imamo onu mob farmu, razumiješ? Ma imamo, tako da ne treba nam realno, ali nek stoji tu, hajde nećemo ja, ima i to. Joj, braćo moja, vi nejete pojma koliko sam se ja iznenadio. Ništa Impe, slušaj me ovako, ma što radiš to budalo? Ma ništa, onako bezveze, šta je bilo? Ma šta bezveze, šta će ti redstone balon, imamo redstone koliko hoćeš. Uglavnom, znači, Impe, vrijeme je, brate moj, da napravimo najluđi projekat do sad balon. Pa jesi li ti spreman za tog? Pa jesi spreman? Vrijeme, ali nam treba dosta, što ne, dosta materijala. Pa znam da nam treba, moje brate, znam, ali ništa si ti nemoj skirat po tom pitanju, bolan bola. Ma ništa si ti nemoj da si skiraš. Znači, braćo moja, danas Impe i ja smo odlučili da pravimo šta? Ajde, reci Impe. Neć, hajde reći im kad izađemo gore, dolaz gore. Ajde, može i tako. Evo ovdje, ovdje će drug moj da bude svjetionik. Jaj, braćo, dobro ste ga, ma dobro ste ga čuli, bolan, nije za jebancija, znači svjetionik pravimo ludilo ima da bude. A realno treba nam je ostrvo. Inače, da, znači obavezno lupite taj subscribe i upalite to zvonce, jer ono zašto da ne, idimo što prije do tih 300.000 subscribera i kogod još nije subscribe-u na Impetov kanal, oti isti Impe, brat, još malo milijun, halo Impe. Impe, još malo milka, brat moj, kako se osjećaš? Kako se osjećaš? Osjećam se osjećajno. Slušaj mi sad ovako. Dobro, a. Šta ćeš, koje ćeš ti posao da radiš? Da li ćeš ti pa da postavljaš ovdje, da postavljaš ovdje travu? Ja sam za to da mi zajedno to sve radimo. Znači sve, od početka do kraja. Znači i da proširujemo ovu ostrovo i da, razumiješ, i da gradimo. Jel imamo travi? Pa trebalo bi negdje da bude. Stani, sad ćemo mi to da provjerimo, brat moj balan, pa nemoj se zezat sa mnom, jaj. Jaj, Impe, majmune, pa ti mene poslao po kamen, ja nemam kamen kod sebe. Pa. Zazbunili smo se, hajde, ja mislim, možda nađemo neki drugi materijala, evo ima ovdje nešto kamena. Gdje je kamen? Ima kamena, vidio, imamo kamena, dovoljno, brat. Evo imamo, dobro, tako da, odlučno. Znaš šta mogli, šta misliš da stavimo ovaj kamen da se peče kao? Razumiješ ono? Čekaj, samo sekund, evo ovako, pa ćemo možda praviti onaj stone brick ili nešto na taj fazun. Znači, braćo, Maja kad se pravi, da spravi kako treba. Također, pišite nam dole u komentarima šta još da radimo na ostrvu. Stani, majmune, daj vam, šta je ovo, aha, zemlja. Stani, konju jedan. Znači, ovamo, braćo Maja, imamo takvih ideja, malo prije nam je sinila, znači da ne možete da vjerujete. Tako da, pišite nam, opet ću ponoviti, znači šta da gradimo, pišite nam, dajte nam nekih tih bruku ideja, brutalnih ideja. A sad Impe gradi, majmune, i nemoj zajebavat previše. Znači, halu, mora to da bude perfekcija, pa znaš kako... Ne moraš tamo da spajaš do kraja, ne. Ma ne, neću spajat, majmune, i nije fazon, znači da spoji. I tu bude kao nešto, neki kontaž, neka rijekica. Šta neka, ne, a rijekica, jel, a mi, joj, majmune, on bi rijeke da pravi, a mi na moru. Pa imalo vu iđe, hashtag Impe, nemoj me udarat, nemoj me udarat. Inače, braću, moj, imam svoj super talent u vodi, a koji, pa gledaj ovo, a? A, jel dobar? Pa dobar, ja šta je? Dođe vamo, molim. Šta je bilo? Šta je sad? Mi ovaj most napravili za seljake, a ono životinje idu ovim mostom. Ma i seljaci. Ma gdje idu? Ma vidi, vidi. Jeste se udružili, pa Impe. Pa to je to, brate, pa to je to, bez zajebancije. Ovo je njima sad neka vrsta zanimacije, razumiješ? Ma slušaj me sad ovako. Ove životinje bi da pređu ovamo, ali seljaci ovdje došli, ovo su security. Ja, security on ne daju. I ne daju. Ja. A zamisli ako dođe golem, šta će onda biti? Šta će onda da bude? Onda će da bude haos. Ja ću da pozvonim i bježi odavde. Bježi odavde, znaš da mene golem ne...
Jao, vidi ovih naših pandica, alo. Gdje ste, braćo, evo Šoneta, malo, Impe. Drugo je kad ja vriđam sam sebe, ali ti me majmune ne smiješ vriđati, jes čuo? E, slušajte, pišite također da li želite da ubacimo majmune na ovo ostrovo. Znači, Impe... Kako ima majmune? Pa dovoljno su nas dvojica. Ne, ti si glavni majmun, znači ti ćeš voditi majmune. Znači, ti i majmuni ste, pa malte ne, braća, nemoj si ti šta ljuti, ali tako je. A few minutes later... Impe, halo, konju. Oj, šuti. Jo, jel se ovo ispeklo više sve? Jel se ispeklo konjino jedna? Znači, vada jest, nije još moje, brate. E, ja ne mogu više. Znači, braćo moja, od našeg posljednjeg javljanja prošlo je neki 20-ak minuta. Evo, Impe će vam ukratko reći šta smo sve uradili. Ajde, dobro, Impe... neću ništa da kažem, nego ovaj... Ovo, kad se ispeče, ništa nam više ne treba, pošto sam ja išao u drva, tamo dosta sam drva donio. Pa znam da si išao konjino jedna. Imali smo i ovdje kamera, tako da nismo nešto majnali puno, ali dobro je. Šuti, ali ja sam smorio živ, da vam budem iskren, braćo moja, znači smo, ali rekao da vama ne bude dosadno, mi smo to odlučili da isječemo. Evo i ovdje je čak drvo izraslo, od vam, Impe, od vam ti ovo nisi vidio, brat moj, bolam, pa što ne zasadio drvo ovdje, a? Šta misliš, šta misliš? Nemoj neka tu drveta, pa, nemoj odatak. Pa neka, pa neću, tu sam ga i zasadio, tu će da bude. E, Impe, slušaj me ovako, znači, nisam ti bez razloga rekao da pečemo ovaj stun, razumiješ? Znači, nije to bez razloga. Zašto to kažem? Zato što ćemo da pravimo onaj stone brick, a? Šta misliš o stone bricka da napravim? Može, može, ali imamo jedan problem. Kakav sad problem? Sve smo odradili kako treba, samo što ovdje nismo još zemlje donijeli, čovječ. Jaj, pa ti još skriv. Malo produžiti. Pa ja sam produžio sa zemljom, mislim koliko sam imao, ja sam toliko i produžio. Pa gdje, čekaj, gdje je tebe ono zemlje? Čekaj, odo da vidim dole u onim čestovima da li imaš ta zemlje. Sad hajde, hajde. Dok je on tamo, braćo moja, ja ne znam kako mi ovim pancama da damo ime. Pišite i zato dole u komentarima, hoću da vidim 5000 komentara. Impe, halo, eto te konjino jedna, pa česti do sad. Pa česti do sad. Bilo je dole u onim čestovima malo ovaj zemlje, tako da. Joj, šuti, što hoćeš, bo? Gde ti materi proširujba? Slušaj, gde... Ajme, ti ja, ne mogu samo ja. A gde stani da ti kažem, majmune? Znači, stani da ti kažem, budalo jedna. Jo, Impe, otkud meni voliko drva? Mislim, ja pojma nemam da sam imao voliko drve, tako se jesmi ti dao. Ja ti dao, budalo jedna. Ne, nemam ja pojma. Slušaj, ovdje ćemo da napravimo jedan crafting table. Napravit ćemo ovako, znači, gledajte sad, braćo, dobro i pažljivo gledajte. Znači, pravimo jedan chest. Zašto? E, pa zato da možemo da odložimo ove potrebne stvari ovdje u chest. Znači, da se tu radi kako treba, razumiješ? A sad, Impe, ajde, brate moj, da ti ja malo pomognem. Pa jel tako? Pa, ja, pa ja mislim da bi red bio... Ne treba ovo biti preveliko, znaš? Ne treba biti preveliko. Pa jebi ga, možda za još... Aha, svet, pa ne treba, gdje će biti preveliko. Pa gdješ ti tamo, konj? Pa da bolo bude udaljeno, budalo. Joj, konja, pa bolan, nemoj da bude previše udaljeno, bolan, bolan, čovječe, pa vidiš ti, pa vidiš ti... E, Impe, a šta misliš da napravimo kao neko prirodno brdašce ovdje i kao na tom... I na tom brdu, bolan, da napravimo kao svetionik, a šta misliš o tom, a? Jel dobra ideja? Pa realno bilo bi dobro, samo što nam treba još dobro. Zemlje. Jel imaš ti zemlje? To onda nećemo. Nećemo onda, braćo moja, to ćemo naknadno da sredimo, ništa, svi nemojte sikirat. A, ova, ja mislim da je to dovoljno, Impe, od vam sad. Od vamo ja sad, ja ću da uzmem ovakvu dva steka ovog stona i sve ću da pretvorim u stone brick, logično. A, šta misliš, šta misliš, vidi ovu? Pa može, vidi ovu. Može, od stone bricka i od drva, znaš, nek budu da klivice miksam, drvene. Da miksam, a može, može, pa nije ovaj Impe brat budala balan, pa nije života. Oj, trebamo prespavat, hajmo krevet. Ja, zamislio da se spunali balan, oni skeleton. Impe nismo osvijetili, stani balan, da se ne spuna za svaki slučaj budalo jedna, pa vidite braćo, pa ovdje jedini što ne razmišlja, pa realno, ali bože moj. Pojedeš mi govno. Pa šuti, pojedeš ti meni dva govneta, vidi ga, gledaj ti njeg, samo bi da spava, pa nema balan, sklon tu mačku odavde balan, ma izgreba me po noći budalo, Impe. Vidi je na meni. To ovo je malo fuck zvučalo, ali bože moj, ajmo laku noć. Joj, Impe. Joj. Ja sam se nahrko, jesi li ti majmune? Jesam, ja šta ma ja, pa ti samo i hrčiš konjino jedna. E, ovako Impe, polako moramo, brate moj, bez ikakve žurbe, stani, kako si ti kontu, a? Upa, logično u krug, a? Stani. Pa otprilike u krug. Pa stani, budalo, trebali smo prvo skicirat dole, pa ćemo onda, razumiješ, ići u visinu. Pa ja ti kažem da skiciramo, ti kaš nemoj. Ma kad si rekao konju, ja nemoj te ubijem sad, pa braćo moj, on mene zajebalo ovdje. Slušaj me ovako, znači, po nekom pravilu to bi trebalo, jel da vak da idi? Znači ovako, Impe, a? Šta misliš, a? Ja, pa valja, sam pa da normalno miksamo, da valja, znači, brat. E, kako je skonto da miksamo, gdje ćemo drva? Tipa da...
ovo, otprilike, ovi blokovi budu, budu drva, aha, stubovi, može, može, odmah označi, odmah označi, koliko ćemo u visinu, ajmo zajedno. Znači, ajde gor polako. Aj, jedan, dva, ma, tri, ma nemoj brojat, bola, nemoj brojat, zabrojat ćeš te, bolam, bolam, pa ti nikad nije znao da brojiš, a? Dosta, majmun jedan, jo, evo još, tako, ajde, dobro, dobro, joj, ja da sam stručio, stani, stani, impe, nisi ti trebao skakat, majmune, pa ja tu ubi. Ajoj, meni se ovo već sviđa, impe, bez zezanja ti kažu. Meni se već sviđa, aj gore. Odlično. Ajde gore. Još neke sitnice gore, da odradimo, op, neke op, detalje. Ma jo, ništa, ej, ali paži, joj, treba nam isto dosta stakla, impe, brate moj. Da li ćemo mi uspjeti sve da završi? Op, polako. Znaš šta nam treba isto? A? Pa znao. Beacon, ba, budalo. Ne beacon. Treba nam glowstone, brate. Treba nam beacon. Jel, ne ama treba... Ama beacon nam treba, ona, ona linija, majmune. Pa, kako se to pravi, jel komplikovano im? Izgleda da to što ne nećemo uspjet napraviti. Ali ovdje ja da vidim, da li slučajno koji seljak nudi taj Wither Star? Šta je bilo? Pa što, to nećemo ovaj uspjet? Pa zato što trebaš ubit Withera. O, ma piži propalo burazeru. Impe, imamo problem. Kakav? Pa vidi, ba, gdje si vidio svetionik, kuća naša višlja od svetionika, ba, pa gdje to ima? Pa to jedino mi možemo napraviti. Halo, e, a, vidi se da smo ispali, braćo moje, ispor me, ali ništa, svi nemojte skirat. Znači, napravit ćemo mi ovu kako treba, znači, nosk, riki, samo jako, samo hrabro, kako to što ne brat voli da kaže, impe, penj se gore, nemoj me zebavati. Neka ti to gore produšuju, ja ću ovdje da dodam neke detalje. Pa kakve detalje, šta ćeš da dodajiš, bolam, bolam. Vidjet ćeš sve. E, slušaj, kažem. Slušaj me ovako, impe, ja sam odlučio da gore stavimo, znači, glowstone, a? Da li će valjat? Glowstone? Ma ja ono, iz nedera, brat moj, pa, pa ja sam moram otići do nedera, majmune, jedan, lakše je reć nego u radpesti, normalan čovjek. A few minutes later. Braćo moja, javljam vam se nakon nekih, pa sigurno pola sata i jači, znači dosta smo posla napravili, pogledajte dole impeta konja, impe radi dole ja gore, znači gledajte ovo, braćo moja, gledajte ovo, sad ćete sve da vidite, ništa svi, nemojte skirat, bolam, bolam. Ja mislim da je ovo dobro što sam dobro radio. Joj, šut, kako djeluje ovo od dozdu, mislim ovo gore što sam ja napravio, valjda valja. Dobro je, vidi, kupola valjda, je odlično, valja, sviđa bolan, bolan. Joj, šute, braćo, znači, vjerujte mi, malo dobar, smo... Dobar, dobar, da vam budem iskren, znači, googlali smo, razumiješ, malo ja sam vam sa strane stavio sebi sliku, gledao kako šta, razumiješ, ovo ono, impe, naravno, isto, tako da, a u impe. Kako se čini ovo dole? Dobro men djeluje, brate moj. Malo, samo još ovdje... Dobro men djeluje, braćo, obavezno ocijente ovo dole u komentarima od 1 do 10. Znači, od 1 do 10 ocijente to dole u komentarima, tačnije ovaj naš svetionik. Ostalo je da odimo do nedera i da uzmemo šta impe, ajde ti reci, ajde reci majmune, o, jel me odbija tu tvoj... Pa šta misliš majmune, šta treba da si ja gore, jesi ti lud? A, onaj, bravo, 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 međe D1. I to je to onda, ali to ćemo naravno, braćo moje, nekad između epizode da uradimo. Opis da ponovim, da nam dole u komentarima predlažite šta i kako, razumiješ. Znači, obavezno nam predlažite šta i kako, šta bi još mogli da pravimo, ali da, da je zanimljivo, razumiješ. I to je to, impe, imamo li još šta? Pa realno ovdje, imamo unutra. Unutra imamo ima da radimo. Ima da se napravi, ali dobro, ajde, moramo to možda. Znaš šta danas, mogli, a? Vidi, ostalo mi je slebova dosta, brate, znaš. Ja? I mogli bi one stepence u krug kao da napravimo od slebova ovih, vidiš, ovih, kao, od ovog drveta. Tu, te sruši ovo, to, molim to, to drugo. To, moglo bi realno. To bilo gotivno. I to je to, realno, onda nemamo više ništa. Jel to im poćemo odjaviti ovdje video? Čekaj, sam da ovo još ovdje dodam. Hajde, iskreno, znači, braćo moje, ovo je naporno bilo, ja sam ovdje oko ovih kupoli se iznervirao, ne pitaj me kako, razumiješ, znači, čisto rekao da i vas mi ne smaramo, da vam malo to katamo, razumiješ, da vidite kako i što, a limpe, dođu vam, molim te, evo da ovdje pogledaj. Izgleda dobro, oj, oj, brate moj, izgleda brutalno, znači, bez zajebancije. Svaka nam čast, impe, daj, bac pit, konju, oj, ništa, to je, između epizoda ćemo otići, znači, po glowstone-u nether, postavit ćemo gore da to sija, da to, ma razumiješ ti mene, znači, da, ma ima, da se s Marsa vidi gdje smo, i to je to. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!